Ćao. Volim da kažem kako je jedno precizno merenje bolje od 1000 stručnih mišljenja i to je često tako. I danas ću pričati o ovim šublerima popularnim, odnosno kljunasto pomično merilo, to dok izgovoriš tri put prođe smena. Uglavnom, ovi instrumenti spadaju u instrumente za precizna merenja, tako da obično dolaze u lepim zaštitnim kutijama sa sve sunđerom. Ja ih lično držim okačene na zid u radionici da mi budu pri ruci, s tim što gledam da to bude van dalje od izvora toplote, da ne bude na hladnoći velikoj, da ne bude izloženo prljavštini i bilo čemu što leti kad brusim, sečem i slično, ali volim da su mi pri ruci, tako da nisam siguran da je to pametno i ispravno, ali tako ja radim, eto. Sad, što se tiče tih instrumenta, prva stvar, osnovna, da kažem, generalno o merenju, postoje dve, da kažem, stvari vezano za merenje. Jedno je tačnost, drugo je preciznost. Često se mešaju i slične su, ali nisu iste. Na šta mislim po time? Recimo, ako ima nešto što je, recimo, širine 6 mm, ja to merim svaki put 6,1 mm. Svaki put mi ispadne 6,1 mm. To znači da merim veoma precizno, ako svaki put dobijem baš istu vrednost, ali ne baš tačno. Sa druge strane, ako nekad izmerim 6,05 mm, a nekad 5,95 mm, to znači da tačnije merim, ali manje precizno, jer imam veću varijaciju između dva rezultata merenja. Sad, ova greške što se tiče i tačnosti i preciznosti mogu da budu rezultat nesavršenosti instrumenta, nesavršenosti rukovanja, odnosno loše tehnike merenja, i objektivnih svojstava toga što se meri, da se ne može uvek baš lepo prići i izmeriti što god da je u pitanju. To je vezano za to. Druga bitna stvar, to su analogni i digitalni instrumenti. Jedni i drugi imaju prednosti i sad to ću probati demonstrirati tako što ću vam na kratko pokazati ova dva sata i zamoliti vas da mi kažete koliko je sati. Tako da... Sad... Ako ste zaustavili snimak i uspeli da pročitate sve detaljno koje kamera uopšte zoomirala, jedan od ove sat je namešten na letnje vreme, pa malo da kažem sad žuri, ovo je koji nosim, pa je na tačno vremeno. Nadam se da razumete sad koja je osnovna razlika. Znači, analogni instrumenti imaju prednost što omogućavaju da vrlo brzo, samo onako na brzinu krajičkom oka pogledate, vidite da li je vrednost negde u granicama onoga što očekujete ili puno van toga, što je zgodno za brzinomere, obrtomere, ako merite napon na više mesta brzo ili otpor i slično i takve stvari. Ali ako hoćete baš da očitate tačno šta je uređaj izmerio, to se, iako ćete morati da malo više vremena posvetite, ipak i koncentracije, ipak puno brže postigne na digitalnom instrumentu, jer možete da pročitate cifre, dok od analognih morate ovde sad vidite tačno baš minute i sekunde, morali biste malo da se udubite. I isto je i sa ovim uređajima, kod onih koji su analogni treba više vremena za očitavanje da vidite tačno šta je izmerio, ali brzo vidite koje je otprilike, koliki je razmak i to, dok je kod ovih situacija takva da treba da pročitate cifre, pa 10,05 može da izgleda slično kao 10,9, mislim, izgleda puno različitije od 9,98, a slične su vrednosti, tako da te brojke umeju nekada da zavaraju i traže da onda u glavi to preračunate da li tu negde, dok ovde vidite da je sve oko 10 mm. Pa vam nekako na prvu loptu bude jasnije, ali ako hoćete tačno ono na drugu stotu da očitate, onda ovde morate da se udubite. To su prednosti i mane, tako da ni jedan ni drugi nisu bolji sami po sebi, iako je ovo kao novije, ali nisam ja mišljenja da je sve digitalno apsolutno bolje. I sad ću pokazati i kako se očitava ovo, čisto za slučaj da neko ne zna, možda će nekom koristiti, kod digitalnih se samo pročita, jel, ali kod analognih, evo sad ću ovdje da zabravim na jednu vrednost i da vidim koliko tu imamo. Ok, primaćit ću to, nadam se da će se moći vidjeti na kameri. Ovdje sad gledamo prvo ovaj početak donje skale, naspram čega ide, znači imamo ovaj 5, 6, 7, 8, ali nije stigao do 8 da pređe.
Znači, to je ispod osmice, to je znači 7 zarez nešto. E sad, koliko, 7 zarez koliko? Gledam prva sledeća koja se od ovih sa donje skale poravnava sa nekom na gornjoj. Ovde mogu, pošto vidim da je blizu osmice, da računam da znam da će već ovde pri kraju, da je to verovatno blizu 7,9. I tražim, ove se sve nekako pomeraju sa desne strane beže, u odnosu na svoju, susednu, odnosno, izvinjavam se, sa leve, jedinica beži na levo, dvojka beži na levo, trojka, četvorka, petica, šestica, sedmica, osmice delo je najporavnatije, 8 ili 9. A nula već beži vidno u levu u odnosu na ovu, sad ne znam koliko je to dobro videla kamera, znači to je negde između 7,8 i 7,9 vrednost koju smo dobili. A to je ujedno i mana ovih analognih uređaja, što kad treba da precizno baš očitate koliko ste dobili tačno, ne možete tako lako, dok ovaj prikazuje, evo sad recimo 9,88 odmah vidite, iz aviona i za sekund skontate. Tako da za neku redovnu upotrebu ovaj mi se za većinu stvari pokaže bržim, ali nekad je zgodno i analogni, imaju prednosti i mane jedan i drugi. Što se tiče merenja, kako da nađete dobar, kvalitetan ovaj uređaj, bitna stvar je kad ga poravnate na nulu, da nema ni malo svetla između ove dve čeljusti, da su skroz paralelne i skroz zatvorene. Ako tu ima šetanja i slično, znači da je uređaj ili razdrndan ili da nije dobro napravljen ni kad je proizvodnja bila u toku, i glavna, da kažem, caka kod proizvodnje, ono što podiže troškove proizvodnje, je da se napravi da to sve bude obrađeno u delić milimetra skroz paralelno, ti klizači, šine, i ovaj analogni instrument ima mogućnost da se odvrtanjem ovih šrafova pomera ova skala, da ga namestite da bude na nuli, jer je bitno kad počinjete merenje da se ovaj početak skale nula poklopi skroz sa ovim. Ako tu ima razmimoilaženja, znači da uređaj nije dobro setovan u samom startu i da ćete imati grešku, dok od ovih digitalnih oni obično imaju dugme za nulovanje. Evo sad ću ga razdesiti namerno. Stisnem sad nulu ovde na... Sad sam ga namerno razdesio i sad kad primaknem ovde pokazuje neku minus vrednost bez veze. Držimo ovo pritisnuto preko ovog točkića ili guranjem prsta da se izvesna mala sila, ne snažna, ali mala sila primeni na čeljusti, da budem siguran da je to poravnato, i stiskamo ovo dugme za nulovanje, odnosno za resetovanje, da ga kalibrišem na nulu, i sad je to nula. To je to. Sad je ovaj uređaj dobro podešen i mogu njime da merim. Kod merenja je važno da se, samo da nađem šta ću da merim. Kod merenja je važno da, sad mi je ispala veća kuglica, koristit ću ovu manju, važno je da kad merite primenjujete silu malu, ne nešto snažno, sve vreme dok očitavate, da, jer ako popustite može se desiti se malo razvući čeljusti pa da neće dobiti precizan rezultat, pogotovo ako merite metale i takve stvari, jel, koji se ne mogu uvijati, naravno nećete stisnuti ako merite drvo ili nešto da usečete alat u njega i pritisnete ako je nešto baš mekano, ali malu silu primenite i očitate. Šta ovde sad kaže? 4,75. To je jeste nominalna vrednost ove kuglice. Mislim da je 4,76. Moram proveriti. Da, 4,76 je, i ovi alati su uglavnom precizni 0,02 mm plus minus, tako da to je u granicama onoga što inače mogu da izmere, tako da smo ovde dobili malo manji rezultat. A da vidimo sa ovim alatom kako bi to izgledalo. Postavio sam kuglicu, držim ovde pritisnuto, mogu i ovo da sad stegnem, da zabravim. Kad sam stegao, onda isto ima i na ovom alatu taj deo da se može stegnuti. Onda je on fiksiran, mogu da pustim i da očitam na tenane. I sad gledam, evo ovde možete probati da očitate. Traže malo više vremena i koncentracije. Znači ovo je 4 zarez, ja bih s ovoga očitao 4,8, pošto mi deluje da se tek osmica poravnala sa skale, osmica sa skale iznad se, ispod se poravnala sa ovim na skali ispod. Sedmica beži malo u desno, a ovo malo sad kamera zeza, ali kad se gleda očima, izgleda kao da je osmica
tu, tako da bih ja iz ovog izvukao da je 4,8 mm prečnik kuglice, što je u ovom slučaju verovatno greška u očitavanju, možda treba vam kod optičkog lekara, ali generalno to jeste problem kod ovih analognih šublera, što malo je teže, brzo pogotovo očitati baš tačno šta je uređaj izmerio. Nije sam po sebi manje precizan, koliko je to problem. E sad ovde, ovo je i dosta loše kvaliteta, ovo je iz Wobby House-a, mislim, za nekih 5 do 10 evra košta, dok je ovaj negde oko 30 evra, što je relativno povoljno za digitalni. Nisam ga dugo koristio, vidjet ću kako će se pokazati. Ovo je model koga zanima. Uglavnom, još jedna stvar da objasnim, ovi uređaji se mogu koristiti za merenje spoljnog prečnika, kao što sam već pokazao, ali mogu se koristiti za merenje unutrašnjeg prečnika, tako što se koristi ovaj gornji set, ovih što se pomeraju, i na ovaj način to merim. Može se koristiti za merenje dubine, tako što koristim ovo što izlazi sa donje strane, tako što ću nasloniti uređaj i ovo sad pomerati dok ne udarim u dno rupe ili što god merim, i može se koristiti za, zahvaljujući ovom razmaku, kako su smaknute ove čeljusti, ovako po, da kažem, levo-desno, da se meri koliko je nešto spušteno u odnosu na nešto drugo. Recimo, ko ću da izmerim koliko ova kraj čeljusti stege je podignut u odnosu na ovo, na ostatak tela stege, mogu da spustim alat da njegov donji deo naslonim na stegu i da ovo sad spuštem dok ne dostigne, udari u ovo, i sad vidim tu koja je razlika. To je dosta malo smicanje, ali postoji određena veličina, znači nešto oko 1 mm, skoro tačno 1 mm. Tako da, vidimo šta ćemo dobiti s ovim alatom. Ovdje sam dobio 0,79, tako da može se preciznije očitati, izmeriti ovakvim alatima, jel? Digitalnim, brže je nekako. E sad ovde dobijam različite vrednosti u zavisnosti od toga kako ga pomeram levo-desno, kakav ugao pravim, sad sam dobio 1 mm, tako da to je ona greška u problemu korisniku. Problem između alata i onoga što se meri, što često bude slučaj. Tako da i to je još jedan od razloga zašto kad nešto hoćete da dobijete precizno, treba uraditi više merenja. I eto, nadam se da je ovo sada, da sam lepo objasnio, da će vam biti jasno i da će bar nekom ovo koristiti, ovim alatima. Precizna merenja pomažu da se stvari provere, da se vidi da li nešto pasuje ili ne, i dobro je to znati i imati alat s kojim se to može uraditi. Meni ovi alati dosta koriste u poslu i relativno često ih koristim za razne merenja, poređenja i sl. I to je to. Hvala vam što ste gledali i pozdravljam vas.